Svaki dan se na vršnjačko nasilje skreće pažnja, ali pogotovo poslednje srede u februaru, na dan ružičastih majica, koji ukazuje na to da drug nije meta i da nasilje nikada nije i neće biti in. Učenici i profesori tehničke škole u Staroj Pazovi su simbolično obeležili datum pisanjem poruka ljubavi na papirima u obliku roze majica, koje su kačili na pano posvećen ovoj bitnoj temi. Kao učenici tehničke škole želimo da damo još par saveta drugim učenicima. To je da nije teško biti fin i da tretiraj druge kako želiš da tretiraju tebe. Mi kao prvo nismo uopšte bili upoznati sa danom rozih majica, dok nam naša profesorka engleskog Dragana Ćulibrk nije ispričala u vezi tog dana. I donekle smo svi ostali zapanjeni time što se zapravo desilo u onoj kanadskoj školi kada je jedan učenik obukao roze majicu i potom iskusio nasilje, nakon čega su svi ostali učenici u znak podrške njemu obukli roze majice. Kao što i sam Gospod Isus Hristos zapoveda nama da budemo jaki, hrabri svaki dan, da volimo one koji nas mrze, da činimo dobro, da ne vraćamo zlo za zlo, jer to je suština, to je sam temelj, ljubav. Bez ljubavi, ako imam sve, a ljubavi nemam, onda da sam ništa. Ovim danom širimo znanje o vršnjačkom nasilju i širimo to da to ne treba da se dešava uopšte i da trebamo samo da budemo prijatelji, da saslušamo jedni druge i da mislimo samo pozitivno. Koja bi tvoja poruka bila na današnji dan? Pa, poruka bi mi bila da se druži s prijateljima više i da stvaraju nova prijateljstva. U protekle dve nedelje je skoro 15 odeljenja ove škole imalo radionice na kojima su teme bile prijateljstvo i nenasilje. Izražavali su se kroz stripove, crteže, kao i motivacione tekstove. U školama stalno šaljemo te poruke, može drugačije. Dakle, možeš malo da zastaneš, 5 sekundi, spusti loptu i ostalo. Uvijek se može naći način da se neka situacija nenasilno reši. Ono što jeste veliki problem, to su mobilni telefoni, odnosno sadržaj na medijima koji se plasira. Dakle, to bi se trebalo obratiti nekim drugim institucijama, apelovati na šire, kako da kažem, stanovništvo. Najupečetljivije je to digitalno nasilje. Znači, učenici jako puno vremena provode na mobilnim telefonima i tačno se po njihovom ponašanju primeti kad su neraspoloženi i kroz razgovor se vidi da ih je neko povredio, da je neko izneverio njihovo poverenje. E sad, ono što jeste primetno je da se oni teško, sve teže otvaraju k nama, da taj problem zadržavaju, iako im stalno govorimo da uvek su nastavnici tu za njih, da ih i saslušaju, da dođe kad god imaju neki problem. Stop nasilju, budimo ljubazni, za sve postoji rešenje, ne čini drugome ono što ne želiš da čine tebi. Samo su neke od snažnih poruka koje su đaci poslali svojim vršnjacima.